Dragi gledalci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije Noć pada na Studenjak. Kao i uvek, za vas sam pripremila zanimljive goste i nagrade za najbrže gledalce, tako da se udobno smestite i uživajte u večerašnjoj emisiji. Moji gosti su Danijela Karić-Martać i Ivan Zeljković-Zeka. Hajmo na horski, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli u moju emisiju. Hvala. Danijela, tebe smo imali prilike da upoznamo kada si pevala u grupi D&D. Kada si počela da pevaš i kakve te uspomene vežu za taj neki period? Što se tiče kada sam počela da pevam, to mogu slobodno da kažem onako od svoje prve, druge godine, ali šala na stranu, stvarno, pošto potičem iz muzikalne porodice, uvijek se pevalo, sviralo, igralo, tako da muzika je uvijek bila prisutna kod nas. A što se tiče D&D-a, znači imala sam nekih 14 godina, Danica imala 13 i tako smo krenula. Divno. Ivane, ti si završio geografski fakultet. Skoro da sam završio. Ja sam još u stvari student, tako da ovdje ja pripadam u ovom okruženju, možda dođem u neku čitaonica da završim konačno. Ostalo mi još 5 ispita do kraja i uplašio sam se da će mi propasti ceo fakultet, jer kažu do 2014. ili tako da može da se završi. I sad sam angažovao sebe i moram da kažem da sam prošle nedelje napravio neke iskorake, da vidim koja je izašla neka nova literatura i tako dalje. Imam 5 ispita do kraja geografskog fakulteta u Beogradu i jedno čekam da ga završim, mnogo volim geografiju i studiranje. Divno. Toliko volim da studiram. Toliko volim da ga studiram ceo život. Student ceo život. Večiti student. Opa, sad ti je neko loše društvo. A otkuda to da si upolovio voditeljske vode? Pa davno to beše, 92. godine, davne, verovatno pola studentskog rada nije rođeno bilo tada. 92. godine sam na Radio Pingvinu, koji je nedaleko odavde bio najpopularnija radijska stanica u Beogradu tih dana. Imao je veću slušanost nego mnoge televizijske stanice sada. Svi su slušali Radio Pingvin, to je bila opšta euforija. Ja sam imao tu čast i zadovoljstvo da radim jednu tinejdžersku emisiju tamo. Tako je to krenulo. Onda sam bio pozvan na Radio Naksi kao voditelj, međutim tu sam učio i za tonca. Onda sam otišao na BK televiziju gde je ovo što Danijela priča, ja sam to znao i mi smo imali lektiru, odnosno, moraš da znaš u porodici Karić, razumiješ, ko je kad rođen, ko peva, koji instrument, iz kog tonaliteta peva, znaš, i tako dalje, znači to mora, to su neke osnovne stvari, mislim. Da. I zaposlio sam se na BK televiziji kao audio producent. I sasvim slučajno došao do kviza Želite li da postanete milioner i dan danas mi je to totalno promenilo život. To te obeležilo za ceo život. Jeste, Karići su me obeležili za ceo život. Karić. I evo, opet ja tu, znači nikako da pobegne. Svuda pođi kod Karića dođe. Da. A sada jedno pitanje za tebe, onako, pošto eto i sam kažeš da te taj kviz obeležio za ceo život, pa ću u tvom stilu da te pitam. Pošto je Danijela studirala i diplomirala u Londonu, ja ću tebi da dam 4 ponuđena odgovora, pogodiš šta je to u pitanju. Ma, menadžment. Da li si spreman? Menadžment. Čekaj, da čuješ ponuđene odgovore. Pod A, engleska književnost. Pod B, psihologija. Pod C, muzička akademija. I pod D, policijska akademija. Čekaj, može pola-pola? Može pola-pola. Da čujem. Ostaje policijska akademija i psihologija. I sad pomoć prijatelja. Halo, Danijela, da čuješ? Čujem. Imamo ovde pitanje. Šta si završila u Londonu? Psihologiju. Moj konačan odgovor je psihologija. Tačan odgovor! Ovo je prva zagarantovana suma, izvoli. Hvala. Da, iznos, da, neograničeno mnogo sreće. Tako je. Tako je. Bravo, Ivane. Hvala puno. To ćeš da podeliš sa svima nama. Neskromno. Da sreću ću se svima da podelim. Učestvovala je Danijela, odgovor, ja sam ti pomogla pola-pola. Može, dogovoreno. Dogovoreno. Hvala, baš je slatko. Baš divno. Danijela, sad šalu na stranu, ti si studirala dakle u Londonu. To je bio, pretpostavljam, razlog da svoju muzičku karijeru malo staviš onako na pauzu, ili tako? Pa jeste, dosta me ljudi pita zašto psihologija, otkud to. Razlog je bio stvarno zato što je meni muzika nekako bila, da kažem, kao hobi, a i jednostavno imam prirodno urađen talent i onda prosto mi nije to delovalo nešto kao što bi ja sad morala toliko da radim na tome i da učim i da prosto ceo život sam bila u tome, pored ovako škole, i onda mi je bila želja psihologija jer sam smatrala to će uvek trebati u životu
I pogotovo što me dečija psihologija najviše zanimala, ja hvala Bogu sada imam 2 dece i mnogo znači i nekako, čak šta više uhvatim sebe, da mi je teško da sa ovako ljudima generalno koji nisu upućeni u to, koji ne čitaju, koji se ne zanimaju sa time, da mene shvate, zato što valjda sam ja to malo više ovako u dubinu onako učila, tako da mnogo znači i pomaže kao osobi, kao roditelju da jednostavno malo lakše s decom progura svo to odrastanje, jer ipak nije lako. Mislim, Zeka verovatno isto zna. Da. Znam da nije lako. Znam da nije lako. Ako nešto znam da nije lako. Treba puno istrpljenja i razumevanja, a to je ono najteže, jer uglavnom roditelji nemaju vremena za to prosto i onda nekako uvek treba sebe podsjetiti da ipak je to dete i ono samo traži pažnju u stvari. Tako da... Pa to je ono što moja žena kaže, to je najskuplja moguća ljubav na životu, ali je nagrada neograničena. Tako da ova neograničena sreća zaista... Eto, to se odnosi na decu. Zaista se odnosi na decu. Divno. A posle toga si sarađivala i sa Borisom Novkovićem, ili tako? Kakva je bila ta saradnja? Jeste se, da, bio je taj lep naš duet, mi smo se upoznali i ja sam bila to jest u Londonu, bila sam trudna, ali među vremenu Boris je meni poslao par onako pesama i ja sam izabrala tu jednu gde smo nas dvoje snimili i onda posle kad sam se ja porodila išla sam je na promociju i pevala sa njim i stvarno lepo iskustvo i baš mi je onako drago što sam imala to zadovoljstvo. Divno. Sljedeća igrica koju se igramo, ja samo igricu. Pogodi pojam, da. Ali da ne bismo lomili glavu, pošto taj pojam još nije toliko zaživeo, ja ću pitanje postaviti tebi, Zeko, pošto ti znaš odgovor. Kaži nam šta je tviturizam? Dobro reći. Tweet mi je poznato, twiturizam već nešto novo. Složenica. To je jedna složenica. Twiturizam je zapravo putovanje na koje idu ljudi koji su aktivni na Twitteru i ne samo na Twitteru, nego uopšte na online medijima, da kažem, znači na blogovima, portalima i Twitteru, Facebooku. I putuju da bi twitali. Znači, ja sam imao veliki problem da objasnim roditeljima, obzirom da sam bio na jednom twiturizmu. Ja sam imao veliki problem da objasnim roditeljima šta mi zapravo radimo tamo. Znači, dođeš, ležiš u krevetu ili si u bazenu ili negde i tvitaš. Jednostavno da bi... Međutim, shvatili su naravno, jer poenta je uopšte u oglašavanju. Da li će to biti novinski članak ili će to biti radijski prilog ili će televizijski prilog. Svakako je da je online jako zanimljiv iz više razloga. Jedan je jer prenosi konkretnu emociju. Znači, u tom trenutku sam tweetnuo, razmišljam o tome i konzumiram to i eto, znači, to je jedna stvar. Znači, emocija. Pod 2 može da bude i slikom, znači, da li preko Instagrama ili direktno na Twitter ili na Facebook. Znači, apsolutno može da bude, znači, i slikom, znači, podeljena neka emocija i tako dalje. I pod 3, ono što je izuzetno bitno, to ostaje. Znači, mi smo išli na putovanje, sad više mi ne znam kad je to bilo letos, kada smo išli u avgustu mesecu na taj tviturizam u Habakuk hotel u Sloveniji, u Mariborsko Pohorje. I evo, pozvani smo ponovo, jer očigledno da je imalo efekta na hotel. Pozvani smo na otvaranje skijaške sezone na Mariborskom Pohorju, već je pao sneg, tako da jedva čekamo poziv. I da, idemo i da tweetamo. Mislim, tako da, eto, to je twiturizam. Jako zanimljivo nešto, mi smo napravili tu kovanicu, onako, da kažem, zajedno. I to je zaista bilo fantastično. Nas 20-ak je bilo i negde taj neki reach, takozvani, odnosno broj ljudi do kojih može da dođe ta naša poruka direktno, a indirektno da ne pričamo, znači, je bilo oko 100.000 ljudi. Znači, 100.000, znači, nas je bilo 20-ak tamo, ja imam 10.000 followera na Twitteru, ovaj ima 5-6, ovaj ima 20, ovaj ima i tako dalje. I to kad se sve sabere, znači, bilo oko 100.000 ljudi u mogućnosti da čuje tu poruku. E sad, ti ljudi širili dalje, ovi u Mariboru zadovoljni, prezadovoljni, dođete opet i to je tviturizam. Divno. Znači, zadovoljstvo na sve strane. Jeste. Da li pratite... Sreća. Sreća, radost. Da li pratite pokojnu Milevu, znate šta on radi? Naravno. Ja sam čula, ona je nedavno napisala jedan status koji kaže postoji poseban krug pakla za ljude koji se slikaju u liftovima. Ja sam načula da si se ti pronašao u tome. Zbog čega? Jeste. Vidim da si aktivna na medijima. Pa slikao sam se u liftu, bio sam u nekoj ludačkoj varijanti, nešto sam nosio na glavi i CD mi je bio u ustima, ili tako nešto, ne sjećam se više ni šta sam se slikao. I tweetnuo, a onda je Mileva to, da kažem, napisala, tako da hvala joj puno i drago mi da imam kontakt sa onim svetom. Divno.
Danijela, ti si rodila 2 divne dece. Ovom prilikom ih puno pozdravljamo. I videla sam da često ističeš da su oni velika podrška, naravno i puno ti znače. Kako si uspela da vratiš tako divnu liniju posle 2 dece? Pa, moram da kažem da sam prvo dosta vodim računa. Naravno, ovako pazim šta jedem. Drugo, fizička aktivnost, ne znam, masaže, onda tu su i deca, sama ta cela akcija oko dece, tako je. I naravno, uvek imam tu veliku podršku od supruga koji inače, znači, bivši... I od brata. Tako, i od brata. Znači, sportista, od brata koji isto, mislim, stvarno smrša onako zeka, već zna celu priču, tako da mislim da je bitno celo to okruženje, jer ipak treba ta podrška i mnogo znači i naravno iskreno najbitnije kada čovjek reši u glavi, to moram da kažem, jer ne vredi ništa, znači jednostavno i mora da se, ono što kažu, rajfešlo stavi na usta, tako da nema toga, da, mora, stvarno mora, jer nema te, što bi rekli, ili tablete ili te liposukcije ili već šta. Jednostavno čovjek mora da shvati i da mu to postane način života. Jer naravno svi mi volimo da jedemo, mislim da ne postoji čovjek koji ne voli, ali isto tako mora uvek da ima tu kontrolu i uvek mora da se onako uvek malo uplaši i ono kada se malo opusti da se odmah onako vrati, tako da se trgne i jednostavno kažem samo, i moram da kažem evo moje recimo lični uspeh, to je vaga. Ja ne znam kako ti lično imaš mišljenje, jer obično svi ljudi, doktor, ne znam, kažu nemoj da se meriš, ne valja to, ali iskreno, meni to najviše pomaže. Jeste da garderoba znači, kažu ono, ne znam, farmerke, kajiš i tako te neke cake. Čim kreneš u trenerkama i zaređaš nekoliko dana, doviđenja, jer ono, super ti je, mogu ja da jedem, nije meni ništa, i onda kreneš u farmerke i onda kreće haos, ali iskreno meni vaga mnogo pomaže. Nekad to bude svaki drugi dan, nekad svaki dan, nekad ne, ali od onog momenta kad ja ne krenem, znači da se merim, znam da nešto nije u redu, tako da stvarno vaga mi mnogo pomaže. Jer dam sebi 1,5 kila do 2 najviše, ono da mogu da variram, ali jednostavno uvek znam na čemu sam. I onda ako se opustim, znam da ću da se vratim, tako da eto, te neke fore, cake, znače... Znači, vaga te opominje. Mislim, volim da nekako bude to svakodnevno, ne nešto sad da izmišljam neku toplu vodu, jer puno mladih i, ne znam, i starih i već kako imaju problema s tim. I ne volim da izmišljam nešto ljudima, uzmite ovo, kupite ovo, radite ovo. Nego mislim da stvarno jednostavno treba tako voditi računa o tim nekim malim stvarima i onda se postiže taj uspeh. Eto, to je moj neki, što bi se lekao, recept. A evo i Zeka je nedavno, nakon porođaja, uspeo da povrati kilažu. Sam dobio kilažu. Da. Šta za tebe znači 11. novembar 2011. Šta je tada počelo? 11. novembra prošle godine, što će reći, evo, skoro godinu dana, je počelo moje mršavljanje. I to je ono što je Danijela rekla, kvrc u glavi. I stvarno je bilo potrebno, mnogo sam razmišljao o tome, a onda me moj prijatelj Boris Đurić, inače reditelj i montažer ozbiljnih dokumentarnih filmova, inače nagrađivan na Venecijanskom festivalu za montažu dokumentarnih filmova, montažu i režiju dokumentarnih filmova, pitao me, rekao mi, hoćeš da snimim film o tebi kako mršaviš, 40 kilograma. Ja sam u koji stopa odgovorio da, a on je mislio da će morati da me ubeđuje. Međutim, da je morao da me ubeđuje, to ne bi bilo to. A ovako, ja sam sad pred kraj puta, evo, skoro godinu dana je prošlo, nije da nisam mogao da smršam, ali isto tako sam imao trenutke kada sam se, ono što kaže Danijela, opustio. Čim malo ne razmišljaš, znači, i nema ono, znači, to kad vam neko kaže, kilogrami se ne vraćaju, znači, ovo sigurno, apsolutna laž. Jer, verujte mi, evo, iz ličnog primjera... Slažem se, znam. Nema Boga, ljudi, ako, kao, ne može da se vrati, onda pojedeš 4 kile pečenja i 2 kilograma torte i kao vratilo mi se, pa kako ti se ono kad si svinja, znači, kad jedeš. Znaš ono, kao, smanji ti se metabolizam i ti hoćeš, ali ne možeš. Ne postoji, znači, jednostavno to svako... Ali što možeš da treniraš, upravo ono što si ti studirala, je psiha, i ja sam uveren da će u budućnosti psiholozi držati dijete ljudima. Jer manje više sad u ovo vreme, evo, informatičko i tako dalje, Y generacija, koja smo sad više, ne znam ni da smo zemlji, koja smo generacija, sve može se naći na internetu, i dijete, i sve. Ja se sećam ranije, kad sam, pošto ja već veliki staž imam u debljini, odnosno u gojaznosti, dugačak, ranije dok se nabavi neka dijeta, pa došla pilotska dijeta u Beograd, pa prekucava i na pisaćoj mašini, pa ima tata, pa ima ne, a sad na internetu sve to imate. Ali nemate
motivaciju i taj kvrc u glavi. I u tom smislu mislim da je jako bitno da čovjek samo odluči. Ja sam rekao, znači, pošto eto, ljudi me baš dosta pitaju, snima se taj dokumentarni film, ja to pišem na svom blogu, dosta stvari apropo sporta i zdravlja i motivacije i tako dalje, i pitaju me ljudi kako je rekao, vidi, ako ima želju, sve može da se uradi. Ako nema želju, ništa ne može da se uradi. Nula, tačka. Tako da, dovoljna je samo jaka i želja i motivacija da se to, da kažem, završi. Kreneš polako, evo ja sad u ovom turnusu, sad na leto sam malo dobio kilograma, sad opet sam malo izgubio jedno 10-ak, samo kreneš, dan, 2, 3, 5, kad se već zaleti, onda je zaista lako, nema zaista nekakav, da kažem, veći problem. I u tom smislu, stalno treba da se razmišlja i stalno treba da se razmišlja o tome da, ok, treba da se opusti. Dr. Feelgood, recimo, po meni isto ima dobru filozofiju toga. To je upravo da jedi šta hoćeš. Samo vidi koje su količine pod jedan, a pod dva, opusti se 2 dana i jedi šta hoćeš, ali onda 3 dana vežbaj. Znači uvijek da jedan dan bude više vežbanja nego što, i moći ćeš da održavaš kilažu. Znači da se neguješ. Tako da, eto, i Danijelin brat Simon, moram da kažem da mi je bio jedna od većih motivacija, jer on je meni na početku cele priče, kad sam ja krenuo da mršavim i kad se pojavio ta priča o tom filmu, on meni pošalje slike svoje. Znači čovjek, evo, znači debeo, ja mislim da je bio deblje nego ja sad. Ovako stomak. I slike, smršavi, i na kraju on i trbušnjaci. Znači, i ja kažem, čoveče, svaka čast, i to je za 6 meseci je uradio trbušnjake. Ali to je isto bilo to u glavi. Niko ništa nikad nije njemu mogao da kaže dok on nije sam rekao stop, znači ne vredi. Tako da, poslao mi je taj filmić i to je bila za mene motivacija, tako da, meni je drago, ja znam koliko sam ljudi u svojoj okolini inspirisao i kad čujem da mi neko kaže, zbog tebe sam, ili mi, ne znam, klinika Protekal koja mi obezbeđuje hranu, kaže, znaš koliko ljudi došlo zbog tebe, ovde tu u blizini je sportski klub Arena number 1, kako se zove, teretana njihovog, da idem da vežbam i tu su, nije sad to fazno, ljudi gledaju ili prate, nego drago mi je da postoji neka, eto, da sam ja nekome, jednom čoveku da sam bio motivacija da smrša i sve, meni srce puno i sve, a pogotovo što meni zdraviji i lakši život, bolji, i mogu sa decom da trčkam i da skačem i da nosim. Kaže žena, ja nosim ovako 2 dece, sad penjem se u stepenice, kaže ona, pa možeš? Rekao, pa kako ne mogu, mali ima 16 kila, ona ima 22, to je ni 40 kila, ja sam toliko smršao, znači, do malo pre sam se ja peo stepenice sa tom kilažu, tako da je to to. Divno, pomenuo si malo pre doktora Feelgooda. Mi smo pre par dana gostovali na televiziji B92, upravo na snimanju emisije Dnevni magazin, pa će sada naši gledalci imati priliku da pogledaju šta smo mi to porazgovarali sa njima, a za par dana ćemo mi biti i njihovi gosti. Pogledajte dakle sada prilog sa snimanja Dnevnog magazina, a odmah zatim i kratak predah uz reklame. Pored mene je doktor Feelgood, odnosno Saša Plećević. Zdravo, Saša. Zdravo. Kako je bilo snimanje? Pa dobro, evo ja sam sad, vratio sam se danas, krenuli smo ponovo. Kaća, moja drugarica i ja, to smo lepo radili u prvom serijalu i tako, evo sad smo nastavili. A i moja Marijanica Duša, vidite tamo, ja sa Marijanicom nikad nisam imao nikakve zamerke i to, a Kaća stalno me zafrkava. Zaista? Zaista. Ja ne znam zbog čega, mi smo dobri drugari ovako privatno, a u emisiji non stop. A Marijana, kako sam dobro s njom i privatno, tako u emisiji non stop je dobra sa mnom. Dobro, porazgovarat ćemo sa Kaćom posle. Nemam zaverke na Kaću, ona me stalno zafrkava. Mislim, ne znam zbog čega. Možda je tako simpatično. Pošto znamo da je za dobar izgled jako bitna pravilna ishrana i vežbanje, da li je istina da ako se preterano bavimo nekim sportom, da to može da ubrza proces starenja i da dovede neki bolest? Naravno. Vidim, pratili ste moje emisije. Znači, preterana fizička... Ne to, nego sam bio gostovanja mojeg, neka gostovanja mojim po raznim emisijama, je li tako? Tako je. Znači, preterana fizička aktivnost i nepravilna fizička aktivnost nisu dobre. One mogu dovesti mnogih poremećaja, bolesti i ubrzavaju proces starenja. Preslaba fizička aktivnost nema efekta, gubite vreme. Zato je fizička aktivnost koju ja preporučujem umerena, redovna i da je individualno programirana. A što tiče tih preteranih fizičkih aktivnosti, to su profesionalni sportisti. Ja stvarno nemam ništa protiv profesionalnog sporta, a to je posao. Ja sam imam protiv kada neko ide na preteranu fizičku aktivnost, a misli da je to zdravo. Ne, tako. Brže kosti stare, brže vaše telo stari, koža dobija bore, vaš organizam pati. Nemojte raditi preterano.
Čuli ste, hvala puno. Hvala vama. Dakle, razgovaramo sada sa Marijanom Mićić. Moram da te pitam, pošto je tvoje zanimanje osnovno glumica, je li tako? A već neko vreme imamo priliku da te vidimo u ulozi voditelja. Kada bi dobila neku, recimo, ponudu nekog hollywoodskog režisera za neki film koji preti da bude svetski hit ili neku sjajnu emisiju, šta bi izabrala? Naravno da bi izabrala film. To, mislim, nema veze sa ja bi u stvari izabrala hollywoodsku ponudu od bilo koga, ne mora da bude režiser, šalim se. Pa ne, dobro, naravno da bih se odlučila za film, jer je to jedino još što nisam radila. Dakle, igram u pozorištu standardno, snimala sam serije, jedino film nisam. Ne mora da bude hollywoodski, može i ovi srpski, ako vi puštate ovo negde, pustite na što više mesta da što više ljudi čuje, pa će me valjda neko pozvati. Čuli ste. A kaži nam, kakvo je tvoje iskustvo u radu u emisiji Dnevni magazin? Kako ti se dopada da radiš sa tolikom ekipom ili isprobavaš i ova divna jela posle svake emisije? Čuj posle, pre. Pa ne stvarno, ne znam jeste stigli ranije. Ja uvek ono što stigne probam, jer mi se to najbolji način da slučajno nešto ne bude kako treba, pa da onda se gosti žale. Tako da ja to sve isprobam na vreme. Divno mi je da radim Dnevni magazin, vrlo se radujem što se Pleća Doca vratio. Kale, ja i Miki, standardno super. Ne bih stvarno mogla da zamislim ovu emisiju bez jednog od njih uopšte, ne bi to bilo to. Kao što nam je i Pleća falio, tako bi mi mnogo falio i neko od njih dvoje. Volim da radim sa što više ljudi, prosto to je negde kao i u mom poslu što se tiče pozorišta ili serije, nebitno, uvek je tu mnogo ljudi, tako da ja nemam generalno problem s ljudima, više imam problem s mačkama koje stalno dolaze, kojih se ja plašim i onda možete u emisiji vidjeti, evo kao i sad, pis. Evo je. Dobro, da li vežbati vas dve sa doktorom Plećom? Sa Plećom ne vežbam u emisiji, ali vežbam kod njega u Colonial Sunu, što se može videti po tvoje figuri. Tako je. Vežbam. Sjajno, hvala ti puno na razgovor. Hvala tebi. Razgovaramo sada i sa Katarinom. Katarina, kako je tvoje iskustvo u radu na ovoj emisiji? Ćao, prvo i pozdrav velike za sve studente koji prate vašu stanicu, je li tako, vaš kanal. Meni je ovo prvo televizijsko iskustvo zaista, evo skoro se bliži, boga mi, godinu dana kako sam već u produkcijskoj kući Motion. Dnevni magazin je jedan od njihovih projekata, emituje se na BDV2, odradili smo prvu sezonu, sada je u toku druga sezona, trajaćemo verovatno do kraja decembra, posle ćemo nastaviti dalje. Dobro je, emisija ide uživo svakog dana po sat vremena, sad smo malo promenili termin od 2 do 4 u trajanju od 2 sata, jeste naporno zaista jer morate i da se pripremite za emisiju svakoga dana, imate jednog VIP gosta i da znate sa kim ćete pričati. Dosta tih, da kažemo, ličnosti koji nam dolaze, mi se međusobno i poznajemo, ali dosta ima i onih koje zaista vidite po prvi put u životu, uživo, što bi se reklo, i morate zaista se dobro pripremite. Druga stvar, tu su i gosti koji su iz normalnog, znači nisu toliko, da kažemo, iz javnog života i za njih takođe morate da se pripremite, ali šta da se radi, to je sve život, emisija nekako teče svojim tokom, zabavna je, Marijana i ja imamo odličnu komunikaciju, tu su još i Miki i doktor Filgu, sa njima je isto sve u redu, tako da kada je pozitivna atmosfera, sve ide lakše. Divno. Imali smo priliku da te gledamo u jednom reality programu gde se boriš za opstanak. Da li misliš da je teže boriti se za opstanak na pustom ostrvu ili na ovom medijskom nebu za gledanost emisija i da napreduješ u svom poslu? Pa boga mi teže ovde, da kažem, u normalnom životu. Nakon Survivora, tačnije realitija gde sam učestvovala, ja sam i gostovala kod vas na televiziji i pričali smo o raznim nekim temama. Mislim da je pre svega, da kažemo, opstanak na ostrvu jedna vrsta opstanka, da ga tako nazovemo, ovo je sasvim nešto drugo. S obzirom da sam nova u svemu ovome, zaista jeste teško, ali ako ste pozitivni, ako čvrsto stojite na zemlji, mislim da sve ide nekako mnogo lakše. Nemam nekih, da kažemo, tu vrstu problema. Ovo nije jedini posao koji ja radim. Dizajniram i kožne tašne, imam i svoju malu, da kažemo, firmicu. Svega godinu i po dana postoji. Proizvodim i prodajem kožnu galanteriju, nekoliko butika ovde u Beogradu. Imam i preko online isto na internetu. Osim toga sam sada završila sam menadžment 2008. Sada sam upisala dizajn modni, tako da 3 godine ću biti i ja student.
I na sve to još završavam edukaciju iz life coacha, jedan pravac psihologije koji mi zaista dosta pomaže. Osim toga što se edukujem da ja budem life coach, usput, znači dok traje ta edukacija 2 godine, ja se i sama dosta radim na sebi, što je mnogo bitno i za ovaj posao, jer uvek morate da budete istrpljivi i da znate kada je dosta i da nekako se podignete kada vam je teško i tako dalje. To su sve neke tehnike koje se uče i to mi onako pomaže. Onda uskoro otvaramo zajedno sa Isidorom Bjelicom jednu prelepu školicu gde će Marijana biti, da kažemo, mentor za glumu, ja ću biti mentor za stilizovanje, za modu i za, da kažemo, neko, da taj neki pravac modni, da učit ću devojčice od toga kako da se hoda, kako se ponaša na pisti, do toga kako da neguju svoju kosu, lice i sve ostalo. Tako da, eto, to je isto nešto što isto radim pored ove emisije. Divno, svakako ćemo to ispratiti. A pomenula si svoje gostovanje na našoj televiziji. Kako ti se dopada Studentski grad? Pa meni to nekako ima, da kažemo, svoju specifičnu draž. Sećam se pre, kada sam doputovala, ja sam inače iz Niša, 2002. sam doputovala u Beograd i kada sam upisala fakultet, žao mi je nekako što nisam, da kažem, bila u tom studentskom gradu, ali ipak ima to neku svoju draž. Ljudi se tu međusobno poznaju, stalno su neke studentske žurke, pretpostavljam da vam je jako zabavno. Opet tu su onako male pikanterije i tračevi, ko je s kim, šta, kako, gde, ali mislim da imate nekako svoj svet, da ste izolovani od, ne sad u pogrešnom, da me ne shvatite u pogrešnom smislu kao izolovani od sveta, ne, nego ste neko u svom svetu, svoje okruženje, tu ste pozitivni, stalno je neko dešavanje i nekako mladalačka energija vlada tamo i zaista mislim da se odlično provodite i mogu vam reći da vam malo i zavidim. Hvala ti puno na razgovor i bit će nam zadovoljstvo da te ugostimo ponovo kod nas na televiziji. Hvala i vama. Imaš dobar salon sa super uslugom i osobljem u drugom bloku, super su povoljni. Važi, sad moram da žurim, hvala ti puno. Biće sve pa ne brini, vidimo se. Ćao, ćao. Šta ćete pronaći u novom Oriflame katalogu? Sjajnu kozmetiku i atraktivne iznenađenja. Otkrite novi Power Shine sjaj za usne. Oriflameov najsjajniji ruž sada je dostupan i u vidu sjaja sa preciznim aplikatorom. Fantastičan sjaj. Oriflame katalog. Sve za lepotu i više od toga. Potražite kod vašeg Oriflame konsultanta.
Evo nas nazad u studiju. Gosti su Danijela Karić-Martać i Ivan Zeljković. Pričali smo o Danijelinoj muzičkoj karijeri, ali za one koji ne znaju, Ivan Zeljković ima muzičku karijeru. Ako se ne varam, sve je počelo sa grupom Opus Dei. Jeste. Ne varaš se, jedna od bitnih stvari kod novinara i voditelja je da se dobro pripreme, a ja moram da te pohvalim za zaista odličnu pripremu. Možda najbitnija stvar. Jeste, pevao sam kao klinac, ja u principu volim da pevam, nisam ja neki sad glas koji može da otpeva Srbijo, najlepša majka Srbije, tako dalje. Ali uhvatim intonaciju, što je jako bitno, to je bitno, znači uhvatim intonaciju i držim intonaciju, ne puštam intonaciju. I sada sam, imao sam tu grupu Opus Dei, svirali smo pre jedno 15 godina, pre jedno 3 godine, 4 godine smo se opet bili okupili da za svoju dušu sviramo, ali smo imali priliku, čast i zadovoljstvo, da kod mog kuma Ivana Ivanovića budemo u pilotu emisije i odsviramo pesmu Slike u oku, koja je naša omiljena pesma. I ja ću sigurno nekada snimiti tu pesmu posvećenu Luisu. Ne želim da to bude kao da sad ja nešto pokušavam na konto toga što Luis je umro i što je poginuo, da sad zaradim neke poene. Hoću da, ako krene ta ikako pevačka karijera, da onda to napravim, jer to je stvarno fantastična pesma. Baš fantastična pesma i mislim da je naša verzija jako lepa. Ali sad najnovija stvar je da pevam koncerte za decu. To je nešto što me potpuno ispunjava. Danijela apsolutno može da me razume kao roditelj. Šta znači pevati za decu i šta znači dobiti osmeh i šta znači dobiti reakciju, jer deca su neiskvarena, decu ne možete da slažete. Znači, jednostavno morate da se predate. Ja sam radio i neke mnogo manje stvari od koncerata, sada za decu, kada je krenula diskretno je krenula ta pevačka karijera za decu. Ja imam celovečernji koncert koji traje sat i 15 minuta, sat i po. Imam slajdove, imamo Igor Mađioničar, ide sa mnom, Igor je najbolji mađioničar, kako se zove kod nas u zemlji. Moj sin ga obožava, znači, ja mislim da nema rođendana gde moj sin ne ide, a da nije Igor, tako da njih dvoje kad zavide onako šta je ovo. Pa, upravo to, znači, ja kada sam pravio taj show, odnosno taj koncert, ja sam zvao Igora i rekao sam mu, ja hoću samo s tobom da sarađujem, pošto je on stvarno najbolji naš mađioničar, i drugi su dobri, ima i ovaj Pixi iz Eka koji su stvarno okej, ali Igor je po meni najbolji. I napravio sam taj celovečernji program, međutim sad sam nekoliko puta izvodio i neke, tipa vodim program, potpevam jednu pesmu i tako dalje. Nema, tu deci morate da se predate apsolutno. Znači nema otpevaš pesmu kao ja sam, ne znam, Frank Sinatra ili ne znam, Haris Džinović dođe, on stane i laže mjesec da me s drugom, i svi popadaju zato što je on Haris Džinović i tako dalje, i tu su samo sitne. A deci morate skroz da se date, da se unesete, ne kažem da to, Haris je bog, ono što se tiče muzike i pevanja i komponovanja i sviranja i svega, znači stvarno muzičke genije, ali starijima ti možeš da prodaš fore i fazone, znači a deci moraš da daš energiju i da skakućeš. Ja sam radio, na Dečijem sajmu sam imao nastup za Bambi, kako se zove, i pevao sam, ja sam bio gola voda, znači bukvalno nisam mogao da se... Zato ti treniraš. Zbog muzičke karijere za decu. Uvek sam se pitao, znaš, kad Madonna izjavi kao moram da nastupam, pa kao treba mi kondicija, šta je kondicija, onda sad shvatam da zapravo zaista velika kondicija treba. Imao sam sad isto, znači Kraljevo, Kruševac, 3. imam u Batajnici jedan nastup u osnovnoj školi Branko Radičević, a gde učestvujem sa folklorom. Recimo, pevam pesmu Opa Cupa skoči, znači to su dečije pesme, ali i pesme koje deca mogu da kaže svare i da bude adekvatna za decu. Pa ima sa folklorom, recimo, oni su spremili Opa Cupa skoči pesmu, ja pevam, imam svoju matricu na kojoj pevam i tako dalje, a oni igraju pored mene. Pa imam horsku pesmu, recimo, Devojko mala, i onda oni pevaju sa mnom. Pa imam pesmu Tempera od Gibonija, gde oni crtaju, ja im pevam, a oni treba da crtaju pojmove koje čuju i tako dalje. Tako da, onako, kolažni program, za decu, naravno, kvizić uvek osmišljen i tako dalje. U tvom fazonu. 10. imam, već sam počeo kao Seka Aleksić, američka turneja.
kod Gazda Mileta Za u Klagenfurtu, Znači, kod Gazda Nova Mileta, godina, Nachtwerk u Vijeni kod Beča, i tako. pa ide Australija, pa Amerika. Bez Dobro, toga nećemo ništa, Ameriku bez sada toga dobro. ništa, bez toga ništa. Da, samo da prođe Miami. uragan. Bio uragan Sandy, pa uragan Zek. Tako da, eto, dešavaju se te lepe stvari, to je ono, zaista, da kažem, ja sam oduševljen, jer šta je poenta? Tu ne može nešto da kažem, mislim, može se zaradi, naravno, u pevanju, to treba da se zaradi, ali u ovom pevanju, ako ja odem u Dom kulture, recimo u Lebanu se pravilno kaže, ako odem u Dom kulture u Lebanu, ja ne mogu da očekujem da ću zaraditi ne znam koje pare. Dok ja dođem tamo, znači, stvarno je muč, ali dođeš, 100-200 deca bude tamo, to je onda zaista ono, ne mogu kažem nepitan za cenu, mislim, ipak, ali opet za najmanju moguću cenu, ono, koja je stvarno, ono, daleko ispod, recimo ja višestruko više dobijam kao voditelj programa, dođem, dobro reče, i sad odvedem jednom program, višestruko više dobijam nego kao pevač, ali ovo mi je nešto slatko, eto, sa decom, druženje i tako da, eto, to mi je sad super i želim da nastupam po domovima kulture, po bioskopima, po pozorištima, širom Srbije, eto, to mi je ono cilj i tako mi je bilo super. Divno, ispratit ćemo to svakako. Hvala. Hvala. Pa pozivam vas da dođete, evo, 10. novembra u kafiću Red Shoes na Adi, gde može stane 250 dece. Unutra ćemo biti zbog vremenskih uslova da ne bude hladno deci, ali eto, 10. novembra... Znači, mi koji imamo decu i Danijela. Da. Ali mora platiti kartu. Neće neki popust. Ako upišete... Posle će opet da kaže, evo, Karići drže Zeku, opet. Nema, bio ćemo sve da pobegneš, a ne možeš. Ne može, ne vredi. Danijela, ti si nedavno snimala pesmu Idealno različiti i kako si zadovoljna reakcijom publike na tu pesmu? Jako sam zadovoljna, stvarno. Bilo je fenomenalno i na samom snimanju spota, da kažem, trajalo je 4 dana, što je bilo onako jako lepo iskustvo. Baš smo onako birali i likove i sve onako bilo, da kažem, već unapred pripremljeno, nije bilo ono sve, da kažem, pošto kod mene nekad znate da bude zadnji minut, ali ovo se baš onako pripremalo, bio i casting i hteli smo da budu i ti likovi onako interesantni i onako lep mladalački spot, lepa pesma, vesela, gledali smo da to bude onako baš životno, da ne bude nešto napucano, nego da deluje onako realno, da kažem, malo za promenu, što bi se rekao. Kada si pomenula interesantne likove, dok sam se informisala... Ja nisam bila u spotu. Ja nisam interesantan lik. Ništa sada se imam na umu za sledeći. Htela sam da kažem, kada sam gledala malo na internetu za tu tvoju pesmu, kakve su reakcije, videla sam dosta naslova na kojima piše sin Johnnyja Deppa u spotu kod Danijele Karić-Martać. Da li se to odnosi na simpatičnog momka u roze majici ili je to onaj drugi u karionoj košulji? Taj roze majici, to je moj dever, ja moram da kažem, i on se jako lepo snašao u spotu, stvarno. Mislim, dobio sve pohvale, moram da kažem, i ko je znao da je moj dever i ko nije. Pusti pohvale, dobio honorar. Evo, i da znate da jeste, stvarno je dobio sve, bilo pošteno, tako da, to je bilo onako sve strogo, ozbiljno, poslovno, tako da mislim da se onako oduševio i da čeka novi spot, tako da... A što se tiče Johnny Deppa, stvarno, to je tako bilo simpatičan dečko iz benda toga koji je došao, stvarno liči na Johnny Deppa i bukvalno su svi naložili se i slikaju se s njim, još se on sad uobrazio kao vidi ovo, tako da još više onako uglumeo, ali bilo je stvarno simpatično, tako da je taj dečko baš onako obeležio, da kažem, taj ceo spot. Divno, i ta pesma je najava za novi album, je li tako? Kada možemo da očekujemo? Tako je, to će da bude, ja mislim, početkom ove sledeće godine, tako da to će tek da bude onako interesantno. Divno, to je bila samo neka uvertira. Tako je. Zeko, ti se, primijetila sam, vrlo rado odazivaš na različite akcije. Imala sam priliku da te vidim na Red Bullovoj trci Trokolica. Kako si se plasirao? Katastrofalno sam se plasirao. Vodio sam, bio sam drugi u svojoj grupi, pošto se po 4 takmičilo. I na kraju je bilo najteže neki tobogan i da sam malo varao, bio bi i dalje drugi, ali ja se vratio na početak te tobogana i za dlaku sam bio treći, odnosno nisam se kvalifikovao za dalje, tako da je to bilo fantastično. Pa ja volim nadmetanja generalno, opet se vraćamo na priču o zdravom životu, treningu i motivaciji za to.
meni je trka trokolice bila jedna svojevrsna priprema za takmičenje koje je sledilo posle toga, a to je triatlon. Znači, prijavio sam se za triatlon na maratonskom polju nadomak Atine, znači 42 km 135 metara od Atine. Odakle je Filipidis trčao da javi da su pobjedili Persijance. I bilo je simbolično da baš tu započnem svoju triatlonsku karijeru. I pripremao sam se u smislu adrenalina na takmičenju. Jer jedna od bitnijih stvari za sportista, to znaju sportisti, jeste adrenalin na samom takmičenju. Ti vežbaš, treniraš, sve okej, postigneš neko vreme i sad recimo u trčanju ili u plivanju ili biciklizmu, nebitno, ti kreneš i povučete masa i ti ne shvataš koliko brzo ideš, izgubiš svoj ritam i ti si upropašten. Ono što je jedna od bitnijih stvari da zadržiš svoj ritam, da zadržiš smirenost, da zadržiš... To je verovatno jako teško, pretpostavljam. To je jako teško, se vežba, verovatno. A to se vežba. Ja sam upravo iskoristio trku trokolica Red Bulla, mislim, pošto Red Bull stvarno brend koji konzumiram često i mnogo. I mi isto, pošto su nam prijatelji. Je li tako? Baš nam je drago. Pa oni su super za studente, obzirom da... Za učenje, da. Koncentraciju drže, meni sad više za vožnju, ali evo vraćam se na fakultet, 5 ispita do kraja i meni će trebati Red Bull da popijem da bi se koncentrisao. Elem, i odazivam se na njihove akcije, naravno, oni stvarno prave razne vratolomije i tako dalje, ali ovde sam mogao da učestvujem i sveg srca sam. Oni nisu ni verovali, ja sam došao na taj dan, oni, hoće stvarno se trkaš, poklonili su mi trokolicu i šlem i ja sam se zaista trkao i to je bilo fantastično. Tako da, bilo je super iskustvo, baš u tom smislu savladavanja tog adrenalina i tog ushićenja na nastupu. Kasnije sam učestvovao na Nike trci, Nike Run, We Run BGD, to je bila trka organizovana, znači prvo je bila fantastično organizovana, a duplo više ljudi se prijavilo nego što je organizator mislio da će doći. Oni su mislili da će biti oko 5000, bilo je skoro 10.000 ljudi je bilo na trci, 5 km trka. I tu mi isto bilo značajno, trčao sam sa trenerom, da samo zadržim ritam. Znači, uopšte mi nije bilo bitno vreme kada ću stići i gde ću stići, samo bilo bitno da zadržim ritam i sve je urodilo plodom zaista na samom triatlonu i u plivanju i na biciklizmu i u trčanju sam imao svoj ritam i nisam ni jednom stao i završio sam ga ne poslednji, što mi je bio cilj. Da ga završim, da ne budem poslednji. Bio sam 93. od 127 takmičara, što mislim da je zaista fino vreme. Ali krajnje pošteno. Da, videla sam, bilo je tamo guranja. Ja sam prva mislila, pošto sam ja neki tip takmičarski. I ja volim da se takmičim i taj sam tip. Znači, ja mislim da bi ja kad bi trčala, išla bi dok ne padnem, razumeš? Ali sam kasnije čula i kažu ljudi, stvarno je bitan taj tempo i da održavaš i koncentracije. Znači, koliko to u stvari uopšte nije bitno da ti prvi kreneš ili da ti nešto sada juriš, trčiš. Najbitnije je taj, znači, konstantni taj ritam i tempo i u stvari to je cela poenta. Meni sve vreme triatlona kad sam išao, to je sat i 43 minuta mi je bilo vreme, sve vreme mi je bio samo ta jedna misla u glavi, drži svoj tempo, i u plivanju, i u biciklizmu i u trčanju, tako da ja sam jako zadovoljan svojim rezultatom. Mislim da to nije lako, je li tako? Kad si tip neki, eto, kažem kao ja, koji je takmičarski tip, koji bi samo da, znaš... Ali znaš šta ne, evo ti konkretno u triatlonu šta nije lako? Nije lako da se savladaš, da ne finiširaš, jer ja sam, kao i ti, znači, ja, mogu da zadržim tempo na početku, ali ja sam navikao kad idem na trening plivanja, recimo ako plivam, ne znam, 2 km ili kilometar i po, nebitno, zadnjih 100-200 metara, to je znaš, a ovde ne smeš da finiširaš zbog sledeće discipline. Jedino gde smeš da finiširaš je trčanje u kome ja ne mogu da finiširam i da hoću, tako da je bilo... To stvarno znači za disciplina, cela da. Upravo to, baš ta disciplina, da sam sebe sputavaš kako bi mogo da... Dobro, uopšte, mislim, za život, uopšte ovako, generalno da... Jeste, baš jeste. Znam. Divno, bravo za to. Hvala. Čestitamo na plasmanu. Ne znam za vas, ali mene je vreme stvarno proletelo. Već kraj. Čekaj, nismo sve rekli. Nadam se da ću imati priliku ponovo da vas ugostim. Obećala sam našim gledalcima, pošto ja volim onako da uplemenjujem svoj životni prostor sitnicama, ja sam i za vas spremila ove popularne nalepnice za zid, tako da javite se na 2295 i ko bude najbrži dobit će ovu zanimljivu nalepnicu. Da. Zanimljivu nalepnicu da malo oplemenite svoju sobu. Kao što znate, na kraju emisije naši gosti nam ostavljaju poruku na panovu, tako da će i njih dvoje isto to učiniti. Mogu ja na Facebooku da ostavim? I na Facebooku i na panovu. A, pošto kažu najslađe za kraj, mi vam puštamo pesmu od Danijele, Idealno različiti. Ostanite uz program radio televizije Studentski grad. Vidimo se i sledećeg četvrtka u 21:30. Lepo spavite, još lepše sanjite, laku noć.
budim. Prvo na tebe uvek mislim, kad tebi glavu okrenem, onda se pitam s kim li si, pa krenem da se opirem, a ukus nije isti, a kafu sama popijem. Ja sam tebe dugo, dugo tražila u nekom drugom, sada znam da moj si samo ti, zato te volim. Ti i ja smo, znaš to i ti, idealno različiti, nisi kao ja, zlato moje, zato te volim. Na drugu stranu postelje odlaze uvek moji snovi i srce kaže volim te, al glava da te ne voli, pa krenem da se opirem, a kafu sama popijem, ali mi pališ ti. Ja sam tebe dugo, dugo tražila u nekom drugom, sada znam da moj si samo ti, zato te volim. Ti i ja smo, znaš to i ti, idealno različiti, nisi kao ja, zlato moje, zato te volim. Šarali, barali, ja sam tebe dugo, dugo tražila u nekom drugom, sada znam da moj si samo ti, zato te volim. Ti i ja smo, znaš to i ti, idealno različiti, nisi kao ja, zlato moje, zato te volim.